Pažnju nam je privukao lepo uređen štand. Vlasnik firme objašnjava da je sve krenulo ne kao dobra preduzetnička ideja mlađih, već su oni zapravo nastavili nešto što je započela baka. Ona je bila inicijator proizvodnje čili papričica i njihovog pakovanja u male tegle i to je početak ove priče. Jednom je donela to kod nas na slavu u gradu i onda su svi gosti bili oduševljeni kako je to lepo spakovano, kako je lepog ukusa i ljutine i onda su mi svi predložili što ne kreneš u malo veću proizvodnju i tako je sve počelo malo po malo. Video sam da mi se sviđa taj posao da radim, eto, vratio sam se iz grada na selo zbog tog posla. Gajimo ih u plastenicima, imamo nekih 5 plastenika, neke ukupne površine oko 500 kvadrata. Imamo nekih 20 ukupno različitih vrsta čili papričica, od blago ljutih do srednje ljutih do ekstremno ljutih i najljućih paprika na svetu. Proizvodi su prema ljutini čili papričica dobijali nazive pa se kreće od onih koje nisu problem, pa do oni koje su veliki problem, jer su u teglicama ekstremno ljute sorte. Imamo Karolinu Ripper, koja je trenutno najljuća paprika na svetu po Guinnessu. Imamo Morugu Škorpion, koja je druga najljuća paprika na svetu, ali ljudima se najviše sviđaju ove male papričice, blage ljutine, zbog izgleda i zbog same ljutine. Da u poslu ne treba uvek polaziti od sebe i svog okruženja, uverio se je naš sagovornik, jer ni on ni njemu bliski ljudi nisu za jako ljute ukuse, a tek poneko proba one najjače sorte. Međutim, kada je krenuo po sajmovima, shvatio je da je napravio pun pogodak, jer se sreo sa pravim ljubiteljima ovakvih proizvoda, koji su zapravo i jedine mušterije. Neka generacija od, šta znam, od 20 do 50 godina, muškarci, žene, bukvalno svi. Mislili smo, kad sam kretao posao, bilo je ono, ma ko još jede ljuto? Mislim, su uglavnom Leskovčani konzumira ljuto, ali sam tek onda video koliko u stvari ljudi jede ljuto. Baš dosta. Imamo nekoliko restorana u Beogradu, imamo neki desetak restorana koji uzimaju eto, čili papričice od nas, ali mi smo se uglavnom opredelili za prodaju malim objektima kao što su zdrave hrane, neke ekskluzivne piljarnice i tako te manje prodavnice. Mogu da kažem da je nekih 8 godina kako je sve krenulo. 8 godina traje taj eto, razvoj do sad. Mi imamo nekih 10 gotovih proizvoda različitih vrsta čili papričica. 3 godine radimo, da kažem, ozbiljno, onako, veće količine i imamo firmu već koja sad u decembru puni 3 godine, tako da to je u suštini to. Svako vreme je dobro za planove i širenje proizvodnje, ali ovaj trenutak nije najbolji i za realizaciju. Korona je sve manje ili više usporila, pa su i planovi vezani za neko buduće vreme. Imamo neku mali plan za proširenje, ne nešto puno za sad, pa ćemo videti kako će se odvijati situacija. Za sada smo eto baš zadovoljni što se tiče i prodaje i proizvodnje i svega. Ja sam bio prvi put pre 2 godine na sajmu etno hrane i pića i mogu da kažem da sam te godine dobio dve nove saradnje. To su piljarnice Gajba ovde iz Beograda i Biošpajz zdrave hrane. Tako da to je eto, jedna velika ono, podrška što se tiče sajma samog. Da proizvođači domaće hrane i piće imaju koristi od ovog sajma nije tajna, ali upravo pomenuto interesovanje većih kupaca je podatak koji će u budućnosti opredeliti gospodina Tašovića da li će i koliko povećati proizvodnju i sa kakvim sortimentom. Proizvod je specifičan i svaka odluka mora biti pažljivo doneta. Razvoju firme, osim vlasnika, izvesno je da se raduju gurmani i ljubitelji ljute hrane.